Ćao, dobro došli, ja sam Kosmo, ovo je šta smo, i iza njega je Nezno. Evo ovaj ovdje, vidite ovo. Danas ćemo prvo naći strelicu Miša, a drugo igrat ćemo Outlast 2. Jedino srpski, Kao što vidite, bez izdanje 2. drugi deo. I počet ćemo, ovo je veoma dečja igrica, kao što vidimo ovdje. Inače, osvetljenje je jedna To mala... bi bilo to za danas, Aha, znači i nije da, svejedno. Pogledaj što utra. Knjige, Tako da, ko želi kupiti, završava se školska godina, imamo knjige za samo 2999 dinara. Gledaj slike. Jessica. Daj, Jessica. Aj, Jessica. Ovo. Hristos Vaskrs. Vajsno skrs. Hajde, bro. Drži ga, juži ga. Neće trči. Aj. Dobro je, imam protiv požarni aparat, brate, za svaki slučaj da se zna. Danas je tačno 6:10. Ha, ne radi kinezi. Radite, bro. Da, samo se peče. Radi sad. Držu. Nećemo se okrenuti! Nemoj se okrenuti. Ajde, jedno, 3, 4, sad. Dobre. Aj. Dobre. Tema nisam ja ceo, moj izvini, malo oko. Aj, koja razlika. Opet si vidim ceo tako. Znaš, ti ne gledaš ja, ti ne gledaš ja. Sad ti ne vidiš ceo, vidiš se ceo. Dobro, shvatili smo. Tap. Gledaj, kako se nije kamera slomila te. To što je original. Ti li sad pao, šta, pregazio ga avion te. Ej. Idemo ovdje. You can always see your objective by pressing tab. Presuj tab. Kaj sam te? Moje dvije. Nemoj da gledaš. Ha, dovoljno je, brate, sve mi je jasno je. Gdje ćeš te? Evo malo. Malo parkourić. Bre. To je bio kraj gameplaya, brate, ovo je Nemanja, ja sam Ninoslav, pošto i malo smo se sagledali. 5 minutes later. Znači on je Kosmo, ja sam šta smo? Je ga brnuto? Ja sam Kosmo, on je šta smo, ne? On je Kosmo, ja sam šta smo? Šta smo Kosmos, Asmos, Kosmo disk. Hisus. Inače, čemu ćemo se mi bavimo? Len! Mogu da završim te? Da, da završim. Bavit ćemo se budalaština. Šalim se, ne, to je... Šalama. Mi smo šalke. Druženjima. Mi se družimo. Igranjima i s opešenim ljudima. Mi smo veoma I sa njihovim... Tukša. Tukša. Idemo ovakva, idemo Butterflies. Znači, mi ćemo snimamo gameplayove, da, čuli ste me dobro. Snimat ćemo... Nećemo look back nikada. Snimat ćemo sve što se može snimiti, jel da? Sve što snimit se da... Pričam. Da te ne pitam s kim. Igraš Outlast 2. I što ne jurimo kao pre. I da što stand by da. I tvoja kamera. Što ti gore prazna baterija. Dobrodošli zmajovi. Zmagao sam. Inače, gdje sam stao da šli? I ko sam uopšte? Ja sam, šta smo je, Kosmos, disk. Promaja. Dobro, vednici su, brate. Stigo su da objasnim Kosmos. Ja si vero! Ne mogu da igraš to te. Zajebam me. Neću da gledam u tebe, gledat ću vam te. Kako je čoveče, dobri čoveč. Što me zaboli glavu.
Inače snimat ćemo sve i svašta, sada Gde je sanitarna? podrška, da snimat ćemo i čak i u teretanu idemo, što je ono kao, u stvari, spontano sam rekao, Reload. a u stvari sam teo se kurčim, brate, da. Znači snimat ćemo treningove, Pik. Aj, što ga krčka, bre. snimat ćemo sve živo, znači... Opa, kapriolčić, brate. Znači, kapriol ćemo snimati, nije problem, eto, ako treba i to. Ne, gledaj, to je to, treba. Si to? Ajde, Dođi, bre! Oj, ti srce. A nekako lakše kad ti igraš, ja gledam tebe, znaš. Samo ti igrajte. Ima li koga? Evo si, brate, napravili tu igrici. Ali ići malo, ti neka povedam. Čekaj sekundu. Se malo dere. O, dobar dan. Dobrodošli. Polako, čovek! Brate, baš kompjuter. Vidiš, moraš da aktiviraš Windows, ne? Oj, o, srce, brate. Znači, baterije treba. Čekaj. Nemate, bro. Možda nađete. Nema, brate. Sad ću ga ugasim. Oj. Ajmo unlock. Dobri smo, brate. Ostat ćemo ovdje u cijeli igri, zato što jedna... Znači, nisam rekao osvetljenje, jedna mala LED baterija, bukvalno licna LED baterija i pijane tamo u čošak od sobe na finke. Kakav kreativiti. Brate, ajmo odzumiraj ga, brate! Kaj, beba tu. Heba beba. Da, već. Ne znam što je treba. Ako beba. Hoće li, brate? Aj! Tu si našli da leškariše. A dnevnica 15 evra je. Pa... Za samo 299,99 možete kupiti kod nas mleveno meso. Akcija traje dok traju zalihe. Ali kameru možda. Nije, došlo da. Oj, konj je jedan, bre. To je konj, treba. A možda ga ljuljam te? Mogu i malo da ljuljaš te? Malo zabavno. Ja, stalno da trebaš da ne. Tu kravu. Si. Srd. Reload. Pa brate, ja znam. Čk. To bi mu bilo to igrica, aj nešto pretjerano, nije strašno, kao što vidimo. Vidimo da se nešto čuje. Polako te, bre. Kaži me bre! Majko zemljo! Znam da te treba. Aj, nabodi me! To je mu bilo to, brate. Da si poginuo. Da si poginuo? Ali časno. Jah, nisam nabala ni krampu leđa te, bre. Sad ja. Znači ja sad teo. Ajde, a možda sjeći vidio sam. Nema se činiti, ja sam ostavljeno, beži. Zdaj sad sam pričam. Tako da, ne vidite šta se dešava. Šta je to? To je moja triča. Ska za malo si mi prsite preklješiti. Znaš da pališ ovo? Na F. A ne treba ti sad, ne? Gdje je ona bila? Pači. La pimenta! Iza zebra! Ne, baterijica. Može zabola tebra, zapekla negdje. Uzi bateriju tebra! Baterija tebra! Oni bre! Nema je! I nema vas i nema nas, ljubi vas brat.
Tebi je smiješno I kao što je on rekao, bavit ćemo se snimanjem ako niste primetili. Meni je ovdje nešto izašlo i njega nešto juri i onda sad on beži i onda uvod supu i onda skače preko jednog. Onda skače preko drugog. I sad ne znamo šta se dešava. Koliko je zapalo? Idemo dalje. I sad će nešto ti puzite. Nema tebra, moraš napad, jeste, Ja vidim se ceo tebra. Vidiš se te. Kako bi smršao na 20 kg, da bi se video! Tebra, pao sam tebra. Sada pao sam na nogu, glavu mi se ubio. E ti tu tebra! Oj, motherfucker! Teći šta, nema ništa tebra. Nije tebra! Okay. Ajde, nemaš dete, bežiš te bre. Što ne smijem proći. Ajde moj. Ajde, igraš CS te bre. A treba što treba raditi, tebra? Treba mi da se vrati u istu kuću. Neći nazad te bre. A brate, jebi se i ti više. Čemu tako, brate? Treba nađemo onu link, tebra. Bravo! Da si to sam shvatio ili ti je treba pomoć. Idemo dalje, vraćamo se u krug, brate, kardio se uvijek mora raditi. Ajde, brate. Čovjek je! Je baš jedna igrica, možemo reći, u prilogu, jer već minut, dva niko ništa ne priča. I neko mu se izgleda malo uplašio i beži ka črču. Uđite već. Give me please my money. Čekaj. Ja ne mogu da uđem, tebra. Šta, snimaš to? Znaš što pustimo, ajde ti. Snimamo se YouTube. Bol sam, ja sam. Aj. Ajde daj mi to, ne da te ne čekaj. Čekaj. Uđi dole, a? Kako se sad igraš te? Kameru ne treba ti? Treba ti se drugi smale. Ali ne znam da je. Što dole te bra? Ja, Uzmi to. ne treba mi to. Eto staj, jebem ti. Neko sam ne je, znaš. Si uplatio, a? A? Daj se nam prije. Ne treba. Vrati se nazad. Neću ovo te. Daj mu pare, završite, radite. Će ne stanite. Aj, blažno, prećemo se u pola, ba. Sad treba da snimamo. Samo na seću, ne vidim, sveći. Pičku, materinu. Šta treba da snimamo? Šta sam rekao za mene? Ovdje?
I... Vas. Nastavi kako može. Treba ti se baš cimaš, znaš? Tamo treba. Idemo dalje, dalje ćemo samo čutiti. Inače, imao sam nekih blagih. U majku ti ja tebe gledam, te bra. Baš sam se sad ufrakulentno, brate. Evo si ponovo, brate. Pandage. Hoće li, brate? Da li nam je to neko malo zaspao? Zva mi se, hvala ti što postojiš. Open. Aj, srek, nje. Si što mi prošlo nešto? Jamed? Danas to neko ponovo uspao! Evo, gledajte kako igraš teba. To je bilo to znanas. Možda se kriješ u garderoberu. Te vrniđe nikome ne juriš, pravda? Sad vidiš. Strano ne kažem. Aj, udri ga kolega. Idi tebe, što se spao tebe? Pa idi prema otvaraj tebe. Lin! Ne skači. Lin! Tebe? Evo, Lin, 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 Lin! Pegaj Lin, trči, idemo kardio, pustit ćemo na 13. Trči bre junače. Bravo. O, Lina. Anywhere but here. Brate. Šta? Ja, proliv, ponovo. Ako ste bolesni, Fervex. Brate. I uvek u sebe imajte perfekt, osim ako ste Lin, koja ne zna. Lindsay Vonn. Asa Akira. Mislim, trčite ti Asa. Nemoj bre, Čuješ? imaš lišće da se obrišeš. Mislim, trčite ti Ja ne vidim se ceo teba. Ne, nisam, ja što ne idem. Mogu si pobegao teba. Već molim te. Više tebe. Evo ga, to je to. Ćao, čao, halo, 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 halo. Kad me čuješ, reci, halo. They are coming. Sad shvatit ćete kako zva English. Da li će se nešto desiti? Nešto će se. Vidit će se. Ovi ljudi poslu I dovesti. gledno. Pa ni kameru tebe imaš okolo. Okolo tebe, ne drveće tebe. A što izgleda jezilo tebe? Ajde, rekordi ne možeš, space. Šta bi snimao? Šta snimao? Zašto memoriju? Jesi joj napisao opet record every fucking moment. Ne snimaš me. Snimao sam se stavio od same. Aj, srećno. Ajde da se tučem. Ajde. Ću ti stučem. Aj, normalno ne. Lin! Nemoj Lin! No! Ne jebe to. You motherfuckers! Treba zna da jedu teba. Sve bez leba poješelje, bre. Da vama kao vegeto začin se. No, fuck you! Da njih izmišljate. Da se bijemo malo od teba. Pomoga ti džavoli tebe. Vidiš
su neki drugi džavoli. Majko, neka... Ima dva džavola vrste. Neka baba. Ovaj gledaj, ima na glavu trnje tebe. Trno glavu. Trnjo. Glenn! Where are you? Sad kako čekaj će po glavi, kako sam? Very interesting. Very funny. Ti mi jede? Pusti nogu! Daj ga nogom kada. Opa! Ovo je najbolje što smo vidjeli. Ajde. Odri. Uši! Kako te izdisaju. Lizni me! Liz me, Liz. Ljuj me. Ja sviđaš se da. Sviđaš se ti njoj. Dakle, pustit će ga tebe. Hoće, hvala ti je! Baš ste fini neki ljudi. On će preživo si tebe. Ja zbogam. Kameru ništa, mora terat sve, pobriši samo kameru. Pusti kameru. Što se krije? Dakle, kako igrate, ovako se otišao. Evo, dobar boj. Nema voda. Nije to boj, ovo sve gledam boj. Haj, restrikcije. Ubićeš je. A što trči tebe? Oj, kako Evo si. baš ti mi ispljuvao te. Ja kad idem nikad ne izdržavam. Eto Tu ćeš tebe u vodu! skoči! Udari ga! Napadi ga tebe! Nemo brate! Ajde brate, možeš ti to, preživi tebe! Ajde, kurac te. Idi u. Aj kaži idi u. Idi u. I to bi bilo to za danas. Mislim da bi bilo ovo dovoljno za smoriti se u životu. Ovo je epizoda 1, sutra već ide epizoda 2, znači lajkujte, šerujte, subscribeujte, i sutra ide epizoda 2 i onda ukoliko skupimo Sutra negdje epizodu 2, skupit ćemo za Nemanju $2, da se mladi Nemanja ojača financijski i ima bolju kameru, zato što se snijemo preko... Da, u najavi je nova kamera i novi mikrofon koji stižu za koji dan i bit će to dobra čuprica, aktori, snimat ćemo, ne, zebancija. Snimat ćemo se, ali moram da vam pokažem zapravo kako ne izgleda naše osvetljenje, ovo što vidite ovdje, a to je, bratić, to je jedna... Perlamenta! Možda upalim svetlo. U pitanju je kamerica, znači LED, brate, znači ovo smo kupili na buvljaku. I to bi mu bilo to za danas, vidimo se in the next episode, is the motherfucking